Pratite jutarnji program televizije Senica. Kao što sam i najavila, govorimo o radu javno-komunalnog preduzeća Opštinska groblja. Gost jutarnjeg programa je gospodin Nenad Jančić, vršilac dužnosti direktora ovog javnog preduzeća. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao našim gledalcima. Zaposleni u javnom komunalnom preduzeću Opštinska groblja u protekla tri meseca dosta su radili na sređivanju starog i novog groblja u Kamencu. Mi smo to i par puta i zabeležili. Sa poslovima pretpostavljam da nastavljate i dalje, ali evo ovog posljednjeg oktobarskog dana ipak da sumiramo šta je urađeno u prethodnom periodu. Da vam kažem nešto, u ranijem periodu bilo je puno pritužbi građana na uređenje groblja. I moram da priznam da su bili u pravu. Imali smo velikih poteškoća u funkcionisanju firme, bili smo jako dugo u blokadi, sada smo izašli iz blokade i počeli smo da funkcionišemo normalno. Bacili smo akcenat na uređenje groblja protekla tri meseca i čini mi se da je to sada na jednom zavidnom nivou. Naravno da može uvek još bolje, još više, i mi sada činimo sve što možemo da iskoristimo ovo lepo vreme kako bismo, da kažem, doveli groblje do nekog nivoa do kog treba da bude. Moram da kažem da u tome želim da nam malo i građani pomognu. Postoje malo i nesavesti građana koji svoj otpad, tako reći kućno smeće, izbacuju na prostor groblja. Složit ćete se da to nije način na koji treba se odlaže kućno smeće i to nam iziskuje još veće troškove. Dakle, javile su se divlje deponije, je li tako, i na samom starom i novom groblju u Kamencu. Vi ste dosta uradili, kao što sam rekla, naša ekipa je to zabeležila. Ja bih zamolila kolege da nam pokažu šta je zapravo, šta smo mi to zabeležili, šta ste vi uradili. Dosta je bilo i radnih akcija svih zaposlenih u javnom preduzeću. Da kažemo šta je urađeno na starom groblju, a šta na groblju u Kamencu. Da, kako bismo što pre završili, odnosno uredili groblje, mi smo organizovali nekoliko subota takozvane radne akcije gde su svi zaposleni bili uključeni i radili smo sve poslove. Naime, odradili smo ove sezone oko stotinak opseka, uradili smo oko 300 kvadrata staza. Kad smo po staza, moram da napomenem da staze oko grobnih mesta nisu rađene zadnjih 5 godina. I bile su velike pritužbe građana. Sada smo krenuli sa tim, odradili smo jednu parcelu, bliži se kraj sezone, počelo je hladno vreme, ide zima, pokušat ćemo još koliko u našoj moći da odradimo, ali naravno ostaće i dosta toga i za narednu sezonu. Kao što sam rekao, akcenat smo bacili na uređenje. Važno je da smo postigli sa izradom opseka. Tu smo na jednom zadovoljavajućem nivou i naravno planiramo dalje da nastavimo koliko god nam vreme dozvoli. Kada je u pitanju kapela, i tu je bilo radova? Jeste. Okrečili smo kapele na starom groblju, okrečili na novom groblju. Preuredili smo sam prilaz na starom groblju, renovirali ove parkovske klupe, postavili smo dodatne korpe, tako da to sve može da se vidi, primeti. Nadamo se da će to koristiti građanima. Kao što ste rekli, dakle, bilo je dosta pritužbi u prethodnom periodu. Da li ima sada nekih pozitivnih reči da je dobro urađeno? Pa, da vam kažem, građani će najbolje da ocene. Ja mislim da je za sada dobro u odnosu kako je bilo ranije. Vi ste javno preduzeće koje se finansira iz sopstvenih prihoda, a to znači da sva naplata je od zakupa grobnih mesta. Vi ste negde početkom avgusta mesecu uputili jedno obaveštenje korisnicima kojima je istekao zakup i naknada za održavanje grobnih mesta i grobnica da u što kraćem roku izmire svoje obaveze. Da li je to imalo efekt? Ima efekta, moram da vam kažem. Tačno je, mi smo preduzeće koje se finansira iz sopstvenih sredstava i nama je naravno to glavni izvor prihoda. Mi imamo velika potraživanja od građana,
samim tim kao dodatni izvor financija mi očekujemo da bude naplata što je moguće veća, ali u tome treba da nam pomognu sami građani. Mi smo napravili sporazum za one građane koji imaju prevelika dugovanja da to može da izmire na rate. Koliki je iznos na godišnjem nivou kada je u pitanju jedno grobno mesto? 770 dinara je zakup jednog grobnog mesta, 1540 je za grobnicu. Na koliki period godina to može da se uplati? Da vam kažem, ne postoji ograničenja, godinu dana je minimum, naravno da može i više, 2, 3, 5, kako koje mogućnosti. Dakle, građani mogu na više rata da urade, da izmire taj dug, jel tako, sklapa se sporazum, gde to može da se uradi? Sve to se radi u upravi groblja. Na samom starom groblju? Na samom starom groblju, jeste. Kada govorimo uopšte o prostoru na groblju, staro groblje, ima li tu mesta, što se novo groblje tiče, kakve situacije, koliko zapravo se obavi sahrana na godišnjem nivou? Na godišnjem nivou se obavi negde između 320 i 350 sahrana. Od toga još uvijek je veći broj sahrana na starom groblju, odnosno na novom groblju Kamenac. Novo groblje, ima li još mesta ili mora da se rade nove parcele? Za sada ima, ali morat će da se otkupljuju nove parcele. Nažalost, groblje, od kad je krenulo sa upotrebom od 2005. godine, vrlo brzo se proširilo, kao što svi možemo da vidimo, i u narednom periodu mora da se razmišlja u tom pravcu za otkupljivanje dodatnih parcela. Evo, rekla sam, vi ste javno preduzeće koje se finansira iz sopstvenih sredstava, a to znači da i moraju da se isplaćaju plate zaposlenih. Ono sa čim se suočavaju sva javno preduzeće, uglavnom u našoj opštini, su zaostale plate zaposlenima. Rekli ste da ste bili u blokadi, da je sada situacija nešto bolja. Dokle se stiglo i da li se ustalilo sa isplatom zarada? Tako je. Imamo velika dugovanja, odnosno obaveze prethodnog perioda. Nama je najvažnije da smo malo stali na noge u smislu da sada redovnije ide isplata zarada i da izmirujemo tekuće obaveze. A ova za ostale obaveze pokušat ćemo vremenom da servisiramo, i to sve zavisi, kažem, od priliva novca. Znate da smo samofinansirajuće i zato i apelujemo stalno na građane da izmiruju svoje obaveze redovno u cilju obostranog zadovoljstva, jer smatramo da sahranjeni na groblju, tu su svi naši najbliži, zaslužuju jedno dostojanstvo i da groblje bude uređeno na način na koji je to u svim drugim opštinama. E sad, kad kažete da bude kao što i u svim drugim opštinama, imali nekih planova, da li ste vidjeli možda neke modele u nekim drugim sredinama, pa to može da se primeni i u Smederevskoj Palanci? Naravno, da. Mi obilazimo i u kontaktu smo sa kolegama iz naše delatnosti iz drugih opština, tako da su nam u svakom slučaju uzori Beograd, Novi Sad, Kragujevac. Pokušavamo nešto od toga da primenimo i kod nas. Šta je u planu? U planu je sređivanje groblja i dalje. Znate, mi smo samo započeli vrlo malo. Mnogo toga treba uraditi. Treba ograditi groblje i staro i novo. Treba obnoviti infrastrukturu. Vidjet ćemo koliko ćemo biti u mogućnosti da barem nešto od toga uradimo, pa će biti bolje. Sada ono što pravi problem i što je verovatno vama u javnom komunalnom preduzeću opštinska groblja, problem je su stabla, stara stabla koje postoje. Jeste. Na starom groblju. Olivni veter dovodi do lomljenja stabala, stabla padaju na spomenike, dolazi do oštećenja. E, tu je problem. Šta uraditi u takvim situacijama? Tu je višegodišnji problem. Taj problem već postao jako gorući i morat će pod hitno da se rešava. Mi smo imali sada jednu štetu pre mjesec dana kada je bio olovni vetar u Palanci. Jedno stablo je palo i polomilo je više spomenika. Tako da je to gorući problem ne samo naše preduzeća, nego i opštine, odnosno grada. Nadamo se da ćemo u narednom periodu iznaći sredstva i mogućnosti da to što presaniramo.
Dakle, to je problem, to je radit ćete problem, i na sređivanju. Jeste, jeste, i dalje. Samo ime, opštinska groblja, znači i sređivanje starog i novog groblja u Palanci, da li možda u planu i sređivanje svih seoskih grobalja u opštini? No, ima li mogućnosti zapravo? Pa mi smo voljni, da vam kažem, mi smo voljni, mi smo i formirani kao preduzeće, sam naziv govori opštinska groblja, tako da trebamo da pokrivamo sva groblja na teritoriji opštine Smederevska Palanka. Vidit ćemo, ne zavisi sve od nas, mi smo voljni da radimo, e sada vidit ćemo šta će. Vi ste voljni, a ima li nešto što vam je neophodno da biste mogli još bolje da radite? Od opreme, šta vam je neophodno? Potrebna nam je oprema, u pravu ste, treba nam nešto od mehanizacije, mi da vam kažem nemamo ni jedno vozilo za izbacivanje smeća, nemamo traktor, nemamo ni dovoljan broj trimerica, ni mašina za sakupljanje lišća, sve nam je to potrebno i moram da kažem da za to, za te stvari mi nemamo dovoljno sredstava i bilo bi dobro kad bi opština mogla da nam izađe u susret i pomogli nam u tom smislu. A da li ste možda aplicirali kod nekih institucija kroz određene projekte da nabavite i mehanizaciju i opremu za normalno funkcionisanje? Jeste, mi smo u tom projektu, radimo na tome, vidjet ćemo kakav će odgovor biti. Naravno, očekujemo pozitivan odgovor i da nastavite da radite kao što ste i u ovih protekla 3 mjeseca. Dakle, nastavlja se sa poslom i dalje stoji apel da se zakup, ukoliko jeste, ima duga, jeste, mi smo izmiri. Taj apel i preko vaše televizije uputili građanima. Evo ovim putem još jednog bih zamolio sve građane koji imaju dugovanje prema nama da dođu u upravu groblja, da naprave sporazum ako je veći dug u cilju obostranog zadovoljstva. Hvala vam najviše za gostovanje i jutarnji program. Hvala vama. Nenad Jančić, vršilac dužnosti direktora javnog komunalnog preduzeća opštinska groblja, bio je gost jutarnjeg programa.